Ovako izgleda jedan od najlepših turističkih kompleksa u Srbiji i smešten je na samo 40 minuta od centra Beograda. Konaci, kamp i restoran Etno domaćinstvo Zornića kuća nalaze se u selu Baćevac i prostiru se na 3,5 hektara idiličnog šumadijskog krajolika sa pogledom na Kosmaj i Lipovačke šume. Celo domaćinstvo osmišljeno je u dobroj meri da se čovek odmori od svakodnevnih obaveza i podseti jednostavnosti seoskog života. Stoga je u okviru parka napravljen mali zoovrt sa domaćim životinjama, koje naravno ovde možete maziti i hraniti. A da pređem i na onaj malo uzbudljiviji deo, odnedavno je otvoren i zip line, a u okviru kompleksa tu su i animatori, kao i mnogi poligoni za najmlađe. Ipak ono što nas malo starije više zanima je hrana koju ovde imaju. Pre nego što išta probate, na meniju su domaća kafa i domaći sok. Kada je doručak u pitanju, tu su mantije koje idu sa kiselim mlekom, ova preukusna proja, kao i pita sa sirom koja se sprema na tradicionalni način i valja se preliti kiselim mlekom. Sad, ako ste mnogo gladni, onda prelazite i na nešto konkretno. A ovde je i sve konkretno zaista preukusno. Počevši od ove punjene paprike, tu su i salate i naravno domaći hleb. Za sve koji vole kvalitetan mezetluk, tu je i ova daska, a svakako da je moja preporuka i ova porcija ćevapa. Suma sumarum, jedno fantastično gastronomsko iskustvo. A dobra stvar je, ako se prejedete, uvek možete i prošetati. A ovde imate i šta da vidite. Mesta za sedenje i ručanje imate čak i u ovoj 100 godina staroj zgradi, koja je opremljena tradicionalnom srpskom nošnjom, a tu je i ovaj prelepi kutak koji svakako treba videti. Sve u svemu, ovo je bilo jedno fantastično gastronomsko i turističko iskustvo. Mene zanima koje je vaše omiljeno etno domaćinstvo u Srbiji.